mi bismo lakše radili i možda imali neku ličnu korist veću od svega toga, ali vi ne biste dobili različita postavljena pitanja ovim filmom, ne bi bilo, kako da kažem, manjka niti viška angažmana ovog filma prema problemima i pitanjima koja se otvaraju. Nama je bilo bitno da se organizujemo i da napravimo film. Na prvom mestu nam je bilo da imamo slobodu, da nas niko ne uslovljava, da nam niko ne ublažava, da ne moramo pratiti trendove ni fondova, ni onoga što je već programiranje, šta kako treba da izgleda, nego da budemo potpuno slobodni. Dakle, mi bismo to u svakom slučaju radili sa većim ili manjim budžetom. Sa nekim mnogo većim budžetom snimit ćemo valjda neki sledeći film. Da, to sam upravo zbog toga pitala, zato što može film da se snimi bez većih budžeta, sigurno. Može film da se snimi i mobilnim telefonom, nego se radi o tome da ljudi koji snimaju film treba od nečega da žive. Hvala. Hvala i vama. Kolegi, ukoliko više nema pitanja, samo još jedna informacija, projekcija u Jugoslovenskoj kinoteci je 7. marta u 19 sati, a već sutradan u podne u dvorani Kulturnog centra. Pozdravimo ekipu filma Unutra. Samo jednu stvar, ako bih mogao da napomenem da smo film snimili za 8 dana. Verovatno da smo imali veći budžet, to bi bilo mnogo duže snimanje i sve bi bilo kako treba. Hvala vam. Ne kažem da nije. I pozivam ekipu filma Deca sunca da mi se pridruže. Danas su sa nama producent Dejan Miloš